Tržni centri su veoma popularno mesto za kupovinu, ali ponekad nas mrzi da izađemo iz kuće i da pođemo u šoping. Internet je već osvojio naš društveni život, ali se uvlači i u potrošačke navike. Jedna od prednosti ovakve kupovine jeste ušteda i vremena i novca. Sa nama ovog jutra je Olga Maksimović, zamenik direktora Limundo sajta i direktor ovog sajta Nikolić Vladimir. Dobro jutro vam želim. Dobrodošli. Hoćemo da počnemo negdje od početka. Šta možemo da pronađemo sve na Limundu? Gdje da počnemo? Sve i svašta. Od najobičnijih stvari kao što svi volimo da kupujemo, tipa da li to mobilni telefon ili možda neka tašna za žene, cipele, do nekih neobičnih stvari kao, da kažem neobičnih, kao male PS figurice, šlem iz Drugog svjetskog rata, kamen za kupus. Kamen za kupus, jeste. Onda Eiffelova kula napravljena od šibica. Znači sve što vi možda padne na pamet, manje više može se nađe na Limundu. I koje su sve kategorije za kupovinu? Ja sam videla da tu imaju onako različiti neki segmenti, ili tako? Jeste, ajde da krenemo negde od početka, od tog segmenta kolekcionarstva, gde su posebni segmenti za numizmatičare, posebni za filateliju, i to je nešto što je veoma važno, jer zbližava ljude iz cele Srbije, ili ljubitelja tih, tako da kažem, hobija ima svugde. Zatim su tu naravno veoma popularne odeće i obuća, posebne kategorije za bebe i decu, posebne kategorije za tehniku, posebni za računare i opreme. Nešto što je veoma u usponu, to je kategorija koja se tiče automobila i generalno rezervnih delova i opreme za automobile, uređivanje automobila i slično. Zatim, i to je otprilike taj, i naravno posebna kategorija za kućne ljubimce. A koja su pravila ove kupovine? Pravila su da si punoletan kao fizičko lice i onda možda se registruješ. Registracija je vrlo jednostavna, par koraka, i onda možda učestvuješ i kao kupac i kao prodavac. Cijela ideja je da ne moraš da kupuješ od pravnog lica, nego možeš da kupuješ od fizičkog lica, znači ja mogu da kupim od tebe, ti možeš da kupiš od mene. Gde se prvenstveno razvije ovakav sistem i prekoliko? Ovakva vrsta kupovine? Robne razmene u svetu, da. Pa, najpoznatiji primjer jesu eBay i Amazon, gde eBay je negde poznati kao aukcijski sistem, a Amazon kao sistem za fiksnu kupovinu, tako da je to negde odatle, tako da kažem, počelo i to je ljudima najpoznatije, ali naravno postoji niz evropskih poznatih sajtova koji se bave time, evo sad i kod nas, u stvari ne sad, od pre 5 godina, nešto što zaista živi i raste, pre svega zahvaljujući članovima i ljudima iz cele Srbije, koji je preko 200.000 koji učestvuju u celom tom sistemu. Sad, pored tih 18 godina koje, da kažem, učesnici sajta Limundo moraju da imaju, šta je još neophodno da bi se postao član Limunde i uopšte da bi mogao neko da plasira bilo šta i svoju hemijsku, ne znam, iz osnovne škole ili bilo koji predmet koji mu više nije potreban to? Pa to je naravno preduslov, a pored toga, znači, samo registraciju, samo da ispuni taj formular, da uzem neke osnovne podatke, čisto da bi znali ko si ti, znači ime i prezime, tvoj mobilni telefon, da bi posle same transakcije, kad se završi kupo-prodaje, da bi mogla druga strana tebe da kontaktiram. I to bi bilo sve što tiče same registracije, a onda kad hoćeš da postaviš predmet, jednostavno samo određuješ, staviš, ako hoćeš prodaješ penkalu, kao što si rekla, staviš onda lep opis samog predmeta, naslov, staviš neku sliku da ljudi mogu da vide, jer je tu bitna stvar da ti ne kupuješ da vidiš taj predmet unapred lično, mislim, može i to da radiš, ali uglavnom je da ti prodaješ predmet u celoj Srbiji, znači neko iz Subotice može da kupi taj predmet i onda je bitno što detaljnije opisaš šta se dešava. Sada, koliko se puta desi da taj predmet sa slike negde ne poklapa sa onim kada što je kupio vidi, kada mu stigne paket sa određenim proizvodom i kaže to nije to, šta sad? Šta u toj situaciji? Da, naprosto veoma je važno da svi razumeju da postoji zakon o zaštiti potrošača koji upravo obavezuje da sve učesnike u procesu, bez obzira da li oni bili fizička lica ili firme i kompanije, moraju da uvaže reklamaciju, a naš korisnički servis koji radi bukvalno svih dana u nedelji se trudi da to ispoštuje, tako da negde procenat tih loših kupovina jeste ispod 0,1% na Limundu, i to je nešto što je veoma važno, zato što je prodavcima važna reputacija koju oni dobijaju putem ocena i sve ono što piše u njihovim ocenama jeste njihova reklama.
I ako bi se bilo kog trenutka tu pojavilo bilo koje loše mišljenje ili neka negativna ocena, to znači pad prodaje za njih. I to apsolutno nikome nije u interesu i onda se zaista svi trude da maksimalno izađu u susret kupcima, a ukoliko nešto zaškripi, tu je korisnički servis koji ulazi u čitav taj proces, tako da kažem, medijacije ili posredovanje između kupca i prodavca kako bi se problem rešio, tako da kupac ne bude oštećen, odnosno da on ima svoj novac, a da se prodavcu vrati predmet koji nije validan. Sad, slika je tu, zapravo fotografija je tu presudan faktor u svemu tome. Jel postoji barem neki kriterijum kakva treba da bude rezolucija te fotografije ili nešto tome slično? Jel se desilo nekad da vratite neku fotografiju i kažete stvarno ne možemo ovo da stavimo? Svakako. Mislim ne samo i fotografiju, nego samu aukciju, ako to ne odgovara našim nekim pravilima, da bi napred zaštitili korisnika. To, na primjer, ako vidimo da slika ne odgovara opisu, ako slika možda nije lepo postavljena, kao što sam rekao, možda je mala rezolucija ili neki čudan ugao da korisnik ne može da vidi da je nešto, na primjer, ima neku ogrebotinu, pošto je često prodaju naravno polovni predmeti i onda mi svi sugerišemo članovima, oni koji su novi, stari već to i sami dobro znaju, ako postaviš neki predmet, recimo tašna, koji ima neku ogrebotinu, onda slika i tu ogrebotinu, ti možeš više slika da staviš od tog predmeta i tako korisnik vidi transparentnost i otvorenost i detaljni opis, čak utiče da se predmet prodaje za veću cenu i ljudi vide, aha, on mi opisuje detaljno sve, ne želi ništa da prikrije, namerno ili nenamerno, i tu mi pomažemo korisnicima svakako u samom početku kad postave predmete. Znači, prikazivanje neke greške na proizvodu može čak da bude plus. Da, to je i obavezno. Pravilima je obavezno Limunda da ukoliko predmet ima oštećenje koga ste vi svesni kao prodavac i koje je vidljivo, obavezno je da se slika i detaljno opiše. A koliko su naši ljudi spremni da kupe tako robu s greškom? Pa vrlo. Mislim, sve je naravno stvar cene na kraju, koja, znači, naravno, ako imaš neku, uzmem primjer telefona, kažem, pošto je možda meni malo bliže, telefon, ako je samo malo ogrebana maska, ti možeš zameniš tu masku, a ako telefon te košta umesto 10.000 dinara, 6.000 dinara, onda ćeš ti naravno pre da kupiš tako nešto. Evo, baš sam ja, trebam su da se nađem, to je da preuzem, kupio sam uređaj za internet Wi-Fi uređaj, koji inače u radnji košta 11.000 dinara, jedan član je prodao, koristio ga mesec, dva, sve je u savršenom stanju i ja sam licitirao i stigao do 4.000 dinara i tako da me je to opravdalo da uzem neki predmet za 60% manju cenu, samo što nema kutiju ili što je korišćen mesec dana. Sad, koliko to licitiranje može da oduzme vremena? Tu moramo da, ako je onako žestoka trka za nekim proizvodom, tu moramo da sedimo, je li tako, za računarom? Da, a tu postoji pomoć Limuda agenta, koji u stvari omogućava da vi odmah u početku date svoju maksimalnu ponudu, koju drugi ne vide, niti znaju, i sve dok je ona najveća, bilo koja druga ponuda će biti preskočena za po jedan dinar i vi ćete, bez obzira što niste za računarom i što niste u mogućnosti da budete tog trenutka za računarom ili da licitirate preko mobilnog telefona, vodit ćete na toj aukciji. Znači, naravno da smo mislili na sve one ljude koji rade i koji nisu u mogućnosti da stalno budu pored računara, ali ono što jeste suština, da je negde najbitnijih tih poslednjih 5 minuta pred kraj aukcije, gde, eto, za one najstrastvenije ne mogu da propuste kraj aukcije, onda obično budu kraj računara i kako bi što povoljnije prošli, gledaju da u onom posljednjem minutu licitiraju i dobiju što je povoljniji predmet, uz naravno uvek rizik da će neko drugi dati u posljednjem trenutku mnogo veću ponudu od njih. Jel može postati zarazno ovako? Se desi da ljudi negde se naviknu i onda tako i što im treba i što im ne treba da počne? Jeste, i tekako. Tako da imamo primere, baš sam pre možda par nedelja bio sa drugaricom na kafi i ona kaže, jao, da samo znam, da sad samo moja drugarica zna da si ti iz Limunda, pošto ona dobila bebu i kaže, sada celu bebi opremu kupuje preko Limunda, jer beba nam brzo izraste, onda onu staru odeću proda, a novu kupi preko Limunda, da je sto kolica ili neke male igračke i ona je bukvalno zaražena tim virusom da mora da vidi šta se novo dešava na Limundu svaki dan. Evo, pored, dakle, da kažem, trudnica ili tek, da kažem, novopečenih majki, ko su još posetioci Limunda? Ko se uključio u ceo taj sistem i iz kojih delova Srbije su to ljudi uglavnom?
Pa, ono što je zaista lepo kod Limunda jeste što je on veoma popularan u celoj Srbiji i što za razliku od mnogih onako dešavanja koje jesu centralizovane u Beogradu, Limunda je potpuno decentralizovan. Imamo jako mnogo korisnika iz centralne i južne Srbije, a i iz Vojvodine. Da je recimo negde podeljeno da Vojvodina nosi 30%, Beograd oko 30% i onaj ostatak Srbije nosi ostatak te trgovine. Muškarci kupuju u ogromnoj meri, to je potpuno porušen onaj mit da žene kupuju više od muškaraca i tu mi je stvarno žao, jer muškarci prednjače u ogromnoj meri kao kupci, a i kao prodavci i negde što je takođe mi da samo mladi ljudi koriste internet i da su oni ti frikovi koji sede i tu stalno nešto rade, govori to da je nama negde prosečna starost korisnika između 31 i 35 godina. Znači to su opet ljudi koji, tako da kažem, jesu ostvareni, koji definitivno znaju šta je to i posebno smo ponosni na one koji su internet počeli da koriste zbog Limunda. Dobro. Znamo da žene najčešće kupuju garderobu i tako nakit, tašne i ostale stvari. A šta muškarci kupuju? Pa muškarci, šta bi bilo drugo nego tehnika, tako da tehnika, auto i moto, autodelove, ponekad čak i neki automobil. Ako si kolekcionar, onda naravno neke markice ili numizmatika, sve što ti treba uz tvoj super novi telefon, kablići, računari, grafičke kartice, znači sve što je vezano za tehniku, što ima neke čipove u sebi, to je uvijek dobro došlo za muškarce. Hvala vam mnogo. A mi nastavljamo dalje. Nakon višemesečnih svakodnevnih gužvi na šalterima za vađenje novih personalizovanih Bus Plus karata za javni prevoz i brojnih dilema oko njihove upotrebe, građani koji su ih izvadili od juče mogu da ih dopune u 800